razgovora za posao na koji sam išao. Ovaj bi jedino želio raditi. Nadam se da se slažete s onim što će reći. Jer ako se ne slažete, onda niste trebali ovdje doći. Ovo nije posao kao svaki drugi, budite se ujutro, ujutro od 8 do 4, odradite svoje, neki ste majstor, malo. To je nešto što... To je ono što traži, to je posao za mene. To je nešto što svaki dan nosite doma u krevet, spavate s time, budite se s time. Moram nekako pokazati koliko sam spreman za ovaj posao. Nema tome kraja. Inspektor John, dobro zvuči. Tako da, nadam se, da znate zašto ovo radimo. Želim vidjeti kako se rešetke zatvaraju, a iza njih uplašena lica kriminalaca ostaju. To su samo da ljudi misle da su iznad zakona. Uspio sam. Cigare su mi ispale, opet će me koštati moje poracije.